sam 70 godina rođen u Vojnegodu. Kanal koji je bio čak i spade što polazi između Petrovac i Vojnegovac, Rogoz prolazi između Petrovac i Vojnegovac. Dakle, i spade sve kap vode je nekad išao u Nišavu. Nišavska dolina, prvi propust gore sad gde je autoput je napravljen, ali iz autoputa izlazi voda, autoput. Ali ovaj kružni tok što je napravljen nekad, tu nema propusta za vodu. I zato se voda gomila. I zato se voda gomila i sakupi se u ove njive i na kraju ovamo, gde je sad ovaj prvi od Rogoz, prvi nadvožnjak preko zaobilaznog puta, tu nema propust. I ako ima, on ga ima, ali je sasvim mali. I sva ta voda iz Padeš čak što dolazi, dolazi i u to mesto ne može da prođe. Prošli put kad je bilo, gore su negde oko 30 hektara poplavljene njive koje su bile zasejane, koje tako sve je to, znamo i propalo je to sve. I onda bager zatvara taj propust da bi spasio vodu koja je došla u Rogoz. Kroz 37. je bilo poplava. Stvari su veoma jednostavne. U 19. veku Marija Terezija je celu Vojvodinu, koja znamo da je ravna i plavna, rešila sistemom kanala. Dakle, to su inženjeri koji su radili pre 200 godina. Ja ne mogu da kažem da u 21. veku mi nemamo stručnjake koji to ne mogu da rešiti. Nije rešivo tačno. Je, kanal sve postoji. Sve je rešivo, tako je. Kanal postoji, samo treba da se pročisti. Problem je nezainteresovanost. Da bi smo bili otvoreni do kraja. Postojeći kanal blokiraju dve firme povezane sa vlašću. Baš tako. Nasipale su kanal i napravile dvorišta za svoje firme od tog kanala, da. Tako, tako je. Da, da. To u budućnosti neće moći tako. Da. Dakle, inspekcija ono što mora je, da odradi svoj posao. Ono što je po nacrtu vodoprivrede postojalo, mora da se najpre vrati u prvobitno stanje, a da se zatim uradi ovaj projekat i da se problem definitivno reši. Ja sam siguran i tvrdim da ako se to uradi na pravi način, u narednih godinu, dve, to može da se uradi, nije nikakav godina, problem, nije nikakva tehnologija. 70. godina, 80. godina, ovde nije bilo poplave, jer je taj kanal postojao. I funkcionisao. I funkcionisao. Nikad poplave ovde nije bilo. E, posle toga... Kad se ti kanali zatvore, odmah se diže i nivo podzemnih voda i jedna mala kišica samo ona izlazi, se... gde će nego ovde. Tako je. To je čist problem, to je... Sve je rešeno. To je problem. Samo da se vratimo za 30 godine unazad, bilo je rešeno. Samo se vratimo unazad i da očistimo to. Vrlo lako može da se reši. Vrlo može da se reši. Lako može da se reši. Pruga i železnica su zajebali. Nije, železnica nije. Ali železnica ima propuste, bate. Železnica ima propuste, ja ti garantujem. Evo sad da krenemo da ti pokažem propust taj koji je iz Rogoz gore. Železnica ima svoj propust. Ali ovaj put zaobilazni, on ima propuste, ali su malo prečni. Ajde ga ispod nadvožnjaka tu kod Kandereca po kojoj... Prvi problem što su neadekvatno projektovani, a druga je stvar što su obično zatrpani dobro, i puni dobro, djure. Ali to je problem prevođenja vode sa druge strane polja preko puta. Preko, stvari se rešavaju na dva načina. Ono što može da se uradi, novcem koji ima lokalna samouprava, da se prvo provere svi odvodi, propusti i kanali koji postoje, da se očiste i vrate u prvobitno stanje. To će djelimično da reši problem. A nakon toga bi ušli u projekat prevođenja kanala Rogoz u Nišavu, dužina 1500 metara. Siguran sam da nećemo dozvoliti da bilo kakav privatnik uzurpacijom javnog zemljišta to onemoguće. Tako je. To je sve, a to je baš samo onemoguće. Da, ne svega da se uputi kritika vlasti i prema te dve kompanije koje su uzurpirale, znači sam kanal, posipale ga i stavile van funkcije. Da se o njihovom trošku šteta sanira. Ljudi, ali o njihovo, da se razumemo. Prvo, ako pođete za Žan, gde ima blenda garaž, pored onog asfalta, tu je nekad bio kanal.
Tovan glavom garantujem, tu je bio kanal koji je vodio i ispade vodu u Nišavu. To garantujem glavom. A to je ogromna količina vode, koja kad bi se upravi mak sklonila, problem bi djelimično bio rešen. Za 6 mjeseca. I posle garažanta, ako se sluši, ja bih htio da čujem da li još neko ima nešto da kaže, komentari na ovo moje izlaganje. Zaista mislim da je potrebno da napravimo komunikaciju sa građanima i da pokušamo da sve ono što mi znamo, a što sutra treba da dobijemo kao mogućnost kroz upravu u gradskoj vlasti, čujemo, formulišemo i sutra rešimo. Ja mislim da je to jedini način za rešavanje problema u ovoj mesnoj zajednici u gradu. Ovo što sam sad rekao odnosi se na sve mesne zajednice. Dakle, ukoliko Pirot protiv nasilja, lista Pirot protiv nasilja, dođe u gradsku upravu, mi ćemo odrediti pomoćnika gradonačelnika koji će svaki dan ići u novu mesnu zajednicu, praviti spisak problema i nalaziti način da sve te probleme rešimo. Do sada čini mi se da to nije bio slučaj. Nije. Niti će skoro da bude. Biće. Eto, to je od mene zaista, ko još želi da se obrati, tu smo da saslušamo. A sutra... Mi lepo tebe saslušamo. Izvolite. Ti lepo pričaš. Ali mi svaku pred izbori se to sve priča. A niko to ne preduzima. To je godinama svi obećavaju za izbori, čim prođu izbori... Ako ste pogrešili do sada nekoliko puta, sada imate priliku da se ispravite. Čekaj, mi uvek grešimo. Ne kažemo ni konkretno. Svi sa očeju da se kanal pravi. Svi očeju. Zbirali smo potpisi. Ali, sako, zbirali smo potpisi, svi očeju kanal, oni si prave igrališta. Nemamo protiv igrališta, niko i ništa. Niko ništa nema protiv toga, naravno. Neka naprave, da ima deca kude da se igra sve. Ali svega te pogledaj, očite to... Znači, taja voda sad još 2, 3, 5 će bude poplava. Gdje ćemo te dajiti? Gdje ćemo? Mi nemamo protiv nikoga ništa, ali hoćemo tija kanal da se nekako reši već jednom. Sa, oni prozivaju Janka, Marka, Stanka, niko ne je za nikoga. Nema potrebe da bilo koga prozivaju, ama to znači neko prozivaju na Facebook, Janke i ovo i ono. Znači, krenite radio na loš način. Da vidite izvedeno stanje. Šta su uradili, šta su zatrpali, zbog toga što su zatrpali taj postojeći kanal, vi imate taj problem ovdje, voda do nasilja ne bi došla. A to je zatrpano još možda pred 20 godine. Kude je napravil, Ranči, kude je napravil gore halu tu, to je bilo kanal tu. Kude čovjek reče gore kod Blendu i malo kanal, to je djubre zatrpano.